Što bi rekao da Daša im propala stvar na čisto. Ma daj se, pa oću, ne brini, ma vodi, vidi, pa slušaj, ma ti i ja ćemo I tako, Morava još uvek teče, a eto mi snimi smo 101. epizodu i odo smo kao vejka na vetru, odo smo niz taj vodotok u večnost. Pozdravlja vas Radašin. I tako. Nakon punih 10 godina završava se snimanje serije Selo Gorija, Baba se češlja. Prvobitno zamišljena kao TV film, serija je dogurala do 101 epizode i oborila sve rekorde gledanosti u Srbiji. Mnogo toga se za tih 10 godina izdešavalo u seriji, ali i van nje. Nekoliko članova ekipe dobilo je decu, Radoš je postao deda, a nažalost jedan od glavnih protagonista, Milorad Mandić Manda, iznenada je preminuo u 56. godini. Radoša je vest o njegovom bratu iz serije šokirala. Teško mi je da govorim u ovom trenutku, razumite me. Sa Mandom sam pre dva dana snimao nastavak serije i ova vest me udarila kao grom. Svašta se lepo dešavalo vezano za tu seriju i mnogo toga lepog nas vezuje i za mesta gde smo snimali, za ljude koje smo upoznavali, obične ljude. I onda sam ja, što bi rekli, lično se uverio da je narod u Srbiji dobar narod, da nisu u pitanju ni neuki, ni prosti, ni neinteligentni ljudi, naprotiv. Vrlo su vredni i radni, samo su, nažalost, okolnosti u kojima smo već dugi niz godina učinile da smo se malo jedni od drugih otuđili, ali ja nekako čvrsto verujem da će i to proći, pa ćemo se opet vratiti s ovim pravim vrednostima. Mi smo bili dosta skromni na početku i nismo znali da će publika ovako zavoleti Selo Gori. Kad je sve krenulo, onda sam već mogao da verujem da će to ovoliko da traje, jer čak mu ne vidim kraj. Evo u oktobru 2016. će biti peti poslednji ciklus Sela Gori i posle može da lije bilo ko krokodilske suze, više Radašina biti neće. A videli smo kako nam je kada živimo s Radašinom, a posle ćemo videti kako će biti kada Radašina nema. Po svemu sudeći, u istoriji srpske kinematografije ova serija ostaće zapisana kao najduže snimana. Članovi ekipe, nakon toliko vremena provedenog zajedno, ova finalna snimanja provode u skoro pa porodičnoj atmosferi. A šta će vam nedostajati sa snimanja serije? Pa ne, meni neće ništa da nedostaje. Znate zbog čega? Zato što sam ja sadašnjost i prošlost srpskog filma i kinematografije, a budućnost će pripadati nekim drugima, nekim mladim autorima. Ovde nema mnogo priče i svega. Kroz ovaj projekat su prošli mnogi glumci, u sporednim ulogama su se okušale pevačice i voditeljke, a mnogim do tada neafirmisanim glumcima je upravo Baba bila odskočna daska u karijeri. A čime će se Radoš Bajić baviti posle Babe? Pre svega, Radoš Bajić će se baviti onim čime se inače bavi permanentno i stalno i sada, a to je jedno totalno posvećivanje moje porodici, moje deci, zapravo mojim unucima i unučadi. Samo na jedno pitanje Radoš nije imao odgovor, a to je šta bi publika mogla da gleda posle serije Selo Gori. Pretpostavljamo, zahvaljujući reprizama, da će i posle Babe biti Baba. Za Mondo TV, Marija Atanasković. Samo što dalje od petlova. Ovdje nema ni petlova, ni para. Ovdje se ti kada jedi. Slušajte, ti ja smo tamo ima da napravimo para kao plene. Ma pet, nipa, šta sam ti rekla?